Milo mi da vidim toliko novih lica, jer očigledno je da ova škola je nešto dobro pogodila. Ne znam li je Pirana za etablirane naše škole, u svakom slučaju očigledno da ima jednu... Piranče. Piranišeš malo, dobro. Tako da, ja bih danas, mada sam dosta pre 30 godina, Bože moj, radio na onom krupnom Kapital i od one prve ruske koja je htela da bude tranziciona vlada Gajdara preko Balcerovića koji je uradio mnogo i dosta kontroverznog, ali ja mislim utemeljio uspeh Poljske danas, pa i nekih naših pokušaja. Radojka koja je prisutna ovde, videla me u to vreme nešto mlađeg, kad sam pokušao da radim na i da budem koristan kao junior sa Karlovskog univerziteta na onom programu Ante Markovića. To su bila vremena kada je ovaj naš region posle tih raznolikih komunističko-socialističkih vremena hteo da uđe, vrati se, zavisi od zemlje, u kapitalistički sistem, tržišnu ekonomiju, nije se smelo tada to nazivati privatizacija, nego vlasnička transformacija, bilo tu raznih eufemizama. Dosta se toga promenilo, a neke stvari mogli su i malo više da se promene rukom na srce, nešto kod nas, ali je lepo čuti ovo što smo čuli tih 400 nešto Pirana i daću vam u ovom izlaganju nekoliko primjera iz Srbije, jer ja danas neću da govorim o tom velikom Das Kapitalu, ovde sam zamoljen da pričam kao zanatlija koji jesam, proteklih 8 godina ja se bavim jednim veoma jednostavnim poslom, a to je da savjetujem ljude koji žele da prodaju njihovu firmu, većinski paket, manjinski paket, strateškom partneru ili da izađu na berzu, ili pak države koje žele da privatizuju, da izdaju neke obveznice ili pak da finansiraju kapitalne investicije kroz razne forme i finansijske modele, da li je to koncesija, javno-privatna partnerstva i tako dalje. Pokrivam 31 zemlju, po nekoj tradiciji, da kažem, ono što je sve što bilo u onoj formi komunističku, plus Tursku i Grčku, tako da i provodim negde oko 150-200 dana na putu, jer u našem regionu, tako široko svaćenom, postoje baze podataka, postoje naravno i statistike, ali i ništa i dan danas u sve Zoom i Webex, koji su mnogo veći i deo mog svakodnevnog života i moje ekipe, ipak taj kontakt sa osnivačima i onima koji odlučuju, jer u našem regionu je to prva generacija i sve lepote te prve generacije i sve teškoće sa tom prvom generacijom, malo pre je o tome bilo i reči, o tome da i ne znaju baš šta bi uradili sa novcem ako bi ga dobili, imaju porodična pitanja, tako da je sve to, da kažem, mnogo više ljudsko nego što bi se videlo klasično na zapadu, gde je to u potpunosti institucionalno i ljudi kao profesionalci odlučuju da li vredi prodati i kao ljudi koji će dobiti neki bonus ili neku nagradu, unapređenje i nemaju nikakvo, da kažem, emotivno vezivanje sa onome što je aktiva o kojem je pričao. Ja ću vam pričati malo kao da sam sutra, i nije ovo nikakva reklama i govorim ovde u lično ime, kad bi, eto, bili oko tog stola, popili kafu i pričao o tome kako bi prodali vaše preduzeće. To je zadatak koji mi je dao Srđan i ja ću probati u tom pravcu da idem. Ali počet ću sa onom starom gde su se dva tradera u onim ludim i trenutnim vremenima sreli i kažu, jedan kaže drugom, što ti je lep pas, kad si kupio psa? Kaže, pa juče. Pa mnogo lep. Aj mi ga prodaj. Kaže, može, milion dolara. Kaže, kako milion dolara, si ti normalan? Pa dobro, nećeš, aj zdravo. Dan posle vide se, kaže, šta ti je to? Kaže, pa dve mačke. Pa gde ti je pas? Pa evo, zamenio sam ga. Pa jesi video? Pa znam, svaka mačka vredi 600.000. Tako da, ova godina liči na taj simbol psa i mačke, jer u momentu kada svet, kao što vidimo, još nije izašao iz COVID krize, imamo 2021. godinu koja će biti rekordna po vrednosti M&A ili spajanje, preuzimanje u svetu. Znači, 2021. godina će biti u mnogo većem obimu, rekordna godina, i kad je uporedite sa 99. pre onog prvog kraha interneta i 2007. godine pre one velike krize. Da li to znači da je krah neminovan? To ja naravno neću ništa reći tim povodom. U svakom slučaju, sada smo na jednom nivou vrednovanja preduzeća, naročito u Americi, koje su daleko iznad svih rekorda.
Šta je razlog tome? Duga priča. Ja bih želeo da se malo više brže vratimo ovde kod nas, ali sigurno je da ono štampanje novcem koje se do sada slabo prelivalo u realnu ekonomiju, a pre svega se vrtelo u finansijskoj aktivi, je dovoljno do toga da danas, primjer radi, morate platiti Nemačku da ona izvoli primiti vaše pare, ko pozajmite, i to u roku 30 godina. I Grčka, koja je imala toliko probleme, danas na 10 godina plaća negativne kamate. A i Srbija, kao što znate, je imala značajno jeftinije u tom pokretu troškove zaduživanja države. Sa druge strane, i sad tu je neki prvi paradoks, preduzetnici iz regiona koji žele da prodaju preduzeće i kada se dođe do vrednovanja onoga šta je firma, će se veoma brzo posvađati sa potencijalnim kupcima ili u svakom slučaju pregovarati, jer će oni reći, pa slušaj, moja država sad pozajmljuje 2%, 1%, na 10, 15 godina, zavisi od države, a ti si u tom modelu, u tom Excelu si ukucao WACC, to jest ponderisano trošak, trošak kapitala, na neki 10%. Pa to nije moguće. Pa dobro, aj daj 5. Pa i znaš šta, i banka mi daje 3%, 4%. Kako ti meni to daješ 10%? I šta se tu dešava? Dešava se, tu se vidi razlika između finansiranja postojećeg firme uz razno obezbeđenje. Obezbeđenje države je to što može da digne poreze i eventualno dobije podršku MMF-a kad baš stvarno dogore do noktiju, i banki koje imaju obezbeđenje i neko je dobacivo malo pre menice i ovo i ono, naše banke uvek se dobro obezbede, i činjenica da investitor dolazi i u suštini kada kupi vašu firmu, garancije više posle toga baš mnogo i nema. I zbog toga je rizik veći, zbog toga prinos koji se traži je nešto veći isto. Ja ovde imam samo nekoliko slajdova koji su veoma jednostavni. I ono da bude jasno u momentu kad ima raznih priča ovde o nekim plagijatima, ovo što sad ide nisam apsolutno ja napisao. Autor svega ovoga se zove Asfat Damodaran. I sve vas koje interesuje pitanje vrednovanja firmi u bilo kojem formatu, velika reklama za njega, ima sajt gde imate bogatstvo materijala od najjednostavnijeg do izuzetno naprednog, i ne mogu vas, mislim, ja vas stvarno molim da to pogledate, jer on je veoma entuzijastičan, nije dosadan, materija je malo suva, ali on to prikazuje na jedan pravi način i verujte mi, nećete zažalite, ima tu i video za oni koji ne vole baš mnogo da čitaju PowerPoint i tako dalje, i mnogo ćete naučiti. Ja, za početak, želim samo da kažem da im postoje u suštini samo tri metode vrednovanja neke firme. Jedna je da pogledate koliko ona zapravo donosi para, a pošto vreme sad s ovim nikakvim kamatama izgleda kao da vreme nema neku vrednost, ali i to će se promeniti, tako da jedan dinar danas vredi mnogo više nego dinar za 10 godina i to morate vidjeti kod neku diskontnu stopu, i treba vidjeti, znači, taj biznis koliko će doneti realnog novca. Kao što reče moj profesor finansija na Harvardu, kaže, to je free cash flow. Ima raznih formula, u suštini njegova definicija za mene najbolja. Rekao je, Božidare, to je novac koji možeš da kupiš pivo. Eto, to je to. Znači, na kraju krajeva treba doći do onog realnog novca koje će firma doneti kroz vreme i onda to diskontovati. I to je najjednostavnije ono što vredi ta firma. I to je jedan pristup koji se zove intrinsic, to jest efektivne vrednosti. Koja je ta vrednost? A vrednost je solidnosti tog biznes modela, koliko može se odupreti raznim konkurencijama, piranama i tako dalje. Znači, treba praviti neke projekcije, što je uvek teško. Kao što reče Yogi Bear, teško je predvideti naročito budućnost. Tako da imate velike diskusije oko tih biznes planova na 3, na 5 godine i tako dalje. Pa još ako to se napravlja 5 godina, onda imate, za one koji su ovde zanatili, znate da velika je debata o tome koliko vrednovati takozvane terminalnu vrednost, znači ono što ostane u nedogled. Znači, uradite cash flow na 3 do 5 godina, to diskontujete, a onda treba priznati da posle 5 godina to nešto vredi, a pošto nećete diskontovati u 2035. godine, onda, ili 50 ili 100, onda treba diskontovati u
kao da će uvek postojati ta firma taj poslednju godinu u nedogled. I onda tu, ako vidite da od 100 vrednosti to vredi 50-60, možete biti malo zabrinuti. Jer onda je rizik investiranja i veći. Ovo je, da kažem, ortodoksni princip. To je nešto što je dobro za biznise koje su postojeći, koje imaju, za koje imate dovoljno razloga da mislite da će se odubrati raznim izazovima. I ako hoćete, jedan onako poznatijih investitora je Warren Buffett, koji kaže, mene ne interesuje koliko je, gde je bila berza jutros ili kako je bila pre mesec dana. Ja ne investiram u akciju, ja investiram u biznis i pre svega investiram u management. I zato, na primjer, jedan od firmi koje on vodi, koje proizvodi tepihe, koje je ogromno u Americi, i dan danas ima kao direktorku jednu ženu koja je sad blizu vjerojatno 90 godina i koja je na onom motoru malom, pošto baš mnogo i ne hoda, kaže, jedan put kad nađeš dobrog menadžera i menadžerku, ne menjaj. Znači, veoma konzervativno, ne investira u biznise koje ne postoje, znači, ovno ICT hub, ne hvala. Ali, obrni okreni, u sve te tehnološke velike revolucije i tako dalje, to je i dan danas investitor koji je napravio najveći multiplikator na njegove investicije. E sad, da li je to dovoljno? Pa u principu, ako imate dovoljno vremena i novca, i to je nešto sa čim možete živjeti, to je vjerojatno racionalniji način investiranja i vrednovanje vaše firme. Međutim, i ova 21. godina, mnoge druge pre toga, plediraju i za jednu drugu formu vrednovanja, a to je da u suštini ne vrednujete prema onome što sam biznis vredi i samo prema tome, nego da imate jedan komparativni pristup i da kažete, dobro, pošto sam ja pirana iz Srbije koja liči na onu piranu iz Amerike, obrni okreni, možda će mi dati neki diskont iz raznih razloga, a ja vredim toliko. Ako je 20 puta EBITDA ili operativni profit, a je meni 18-16, i da ne pričamo dalje. Kako reče kolega, aha, u tom nivou 600.000, 600.000 doviđenja. To vredi, zašto? Zato što se to tako sad radi. I imate dovoljno broj investitora koji su spremni ulože njihov novac, ruku na srce, češće novac nekih institucionalnih investitora kojima oni upravljaju, da ulože pod tim uslovima. I zbog toga, to je malo više kao Keynes, znači nije pitanje ko je najlepši i najlepša, nego je najbitnije da pogodite onoga ili ono za koje drugi misle da je najlepši i najlepša. I to je ono što treba pogoditi i treba se povući samo kad mislite da je taj bal završen, jer onda može dolaziti do korekcije. Ali među vremenu vi ste profitirali. I danas mora da se kaže da u mnogo čemu, naročito za one biznise gde nema mnogo profita, znači ove tehnologije i tako dalje, teško je, zapravo nemoguće, doći do vrednovanja kroz ovu prvu metodu za ove druge. Da li to znači da ova druga metoda je apsolutno neracionalna? Pa nije. A da li je rizičnija? Pa jeste. I zbog toga, kada ste zanatlija, onda nemate samo jedan čekić i jedan štraf cigare, nego probate razne stvari i pokušate da vidite gde ćemo i kako ćemo. I postoji treća, koja je, da kažem, naizgled neupotrebljiva za Srbiju, zato što mi nemamo razvijene tržište kapitala, a to je da vrednujete opcije, to jest određena prava na koje imate, koje prinose pod određenim okolnostima. To su ili finansijski ugovori, opcije koje vam daju pravo da dobijete akciju dodatnog preduzeća po određenoj ceni ukoliko ta cena padne ili se poveća iznad određenog iznosa. Ako pogodite sa malo novca, napravite mnogo veliki rezultat i sama taj ugovor vredi nešto. Može se reći da druga i treća metoda se dosta kombinuju, jer u suštini u nemalom broju ovih tehnoloških firmi neretko se kupuje opcija. I sad ću vam dati nekoliko primjera pa da mi možda malo raščivijemo pre nego što dođem do nekoliko diskusije o tome kako se pregovara i prodaje i na šta treba da mislite, onako da se vratimo danas ovde u Mokroj Gori. Šta mislite, ko više vredi na tržištu kapitala danas? Wizz Air ili Air France, KLM? Wizz Air. Interesantno, u Francuskoj isto pitanje, svi misle Air France. A i ne samo u Francuskoj, nego i u drugim zemljama zapada. Šta mislite, koliko vredi Wizz Air, koliko vredi Air France na tržištu kapitala, gledao sam pre 10 minuta? Neka ideja?
Pa ne, oprilike. Pa ne, a pa dobro, ali to se već vuče neko vreme. Što ću kažem, ta razlika postoji već duže vreme i ta razlika raste. Znači, Air France vredi oprilike 2,5 milijarde evra, a Visa vredi 5 milijardi evra. Air France se i dalje nije oporavila, kompanija čija je baza u Parizu, znači četvrta, peta ekonomija na svetu i tako dalje, ima 6 puta više aviona, 12 puta više zaposlenih nego Visa Air, ali akcija se nije vratila na nivo od pre COVID-a, dok se Visa Air vratio i premašio taj nivo već 6-7 meseci. Visa Air je vredeo 2,5 puta manje od EasyJet-a, ako ćemo malo bliže o low cost-u, danas vredi negde oko 30% više od EasyJet-a. Zašto? Zašto? Šta mislite ako ste investitor, sad namjerno gledam malo tradicionalnije firmu, zašto Visa Air vredi toliko više? Vlasnik je. Ko je vlasnik Visa Aira? To niko ne. Znači, vlasnik Visa Aira zato što je na londonskoj berzi mora da bude većinski evropski, to su neki fondovi, a iza njega je jedan investicioni fond koji se zove Indigo Partners, koji dobro ga znam, Chairman Frankija, ima 85 godina i bio je finansijski direktor American Airlinesa i oni su investirali u Visa i mnoge druge takve firme. Ali zašto bi bila razlika u vlasnicima? Dok vlasnici Air France, i to je isto tržište, i francuska država i holandska država. Samo što njemu mnogo manje cvete ruže. Virgin je zapravo, znači ni izgleda da u toj industriji nije baš toliko da se nađe neki vizionar ala Branson i tako dalje. Dobro. Nema ni EasyJet. Zašto se obrnuo sa EasyJetom? Brexit, ok, ima toga. Ali dobro, oko ovog pitanja, znači, najbitnije na srednji rok, ako gledate taj sektor, postoji, naravno, svi gledaju desetine merila, ali suština ove firme... Ništa od toga. Suština koja objašnjava veliki deo jeste da Visa Air ima cost per passenger per kilometer, znači koliko te košta da staviš na raspolaganje jedno sedište po kilometru je 6 puta manje nego Air France. I zato, da vam dam jednu malu anegdotu, kad sam prvi put sreo predsednika Visa Aira u Budimpešti, ne mogu da vam kažem čemu smo pričali, u svakom slučaju mogu da vam kažem da me je pitao, ćeš kafu? Kaže, pa dobro, ok. Došla je kafa i on rekao, dobro, 2 evra. Kaže, molim? Tebi piroćancu treba. Piroćancu, kaže. Kaže, ček, ti mi to kažeš da bi ja o tome pričao i sutra. Kaže, pa naravno, aj plati. I on je platio svoju kafu. Kaže, znaš šta, problem je što u našoj industriji imaš Air France drugi, oni opisuju taj let kao neku onako tantričko iskustvo, nešto neverovatno putovanje. Ljudi hoće što jeftinije dođu do mesta i da troše nečem drugom, sve dok je čisto bezbedno. I mi prepoznajemo da je ogromno i da je mnogo veći segment tih ljudi nego oni koji žele na drugačiji način i očigledno je poslednjih 15 godina koliko postoje, oni hitaju ka broju 2-3 u ovoj industriji. To je jedna industrija. Prošle godine su prodate dve firme u Srbiji. Jedna je Komercijalna banka, druga je Nordeus. Šta mislite, koliko je prodata jedna, koliko druga? Da li zna neko? Tako je. Ista cena. Koliko je ljudi radilo u Nordeusu kada su prodati? Plike. Koliko? Tako, 150. Koliko je ljudi radilo u Komercijalnoj? 2,5. Kako to moguće? Zašto je takva razlika? Različiti biznisi, dobro. Recimo ovako. Jedna industrija, tradicionalno bankarstvo, kao što je rekao kolega malo pre, imate dosta pirana od blockchainova. Čini se da ljudi sve više rade bankarske usluge preko interneta, tako da svi ti troškovi ljudi, nažalost, i to se vidi u Srbiji, dolazi do konsolidacije zato što je potrebno sve manje tih fizičkih agencija.
dok kolege iz Nordeusa sa Novog Beograda kroz servere koje imaju su u stanju da upišu 240 miliona igrača koji žele da znaju šta se dešava njihovim igrama. Znači, marginalni trošak dodatka novog klijenta je neuporedivo niži. I imate efekte i to je najveći efekat ovde, taj takozvani efekat network ili mreže koja se dešava, da te tehnološke firme su u stanju da naprave ogroman napredak sa veoma malim dodatnim naporom. I zbog toga je velika i stanovita razlika. Što ne znači da je svaka tehnološka firma sigurni pobednik i da je svaka tradicionalna loša. I u suštini, kao u svakoj dobroj porodici, društvu, imate razne apetite kod raznih investitora i neki više vole nešto stabilnije gde zarađuju manje, a neki su spremni da ulože i da snose veći rizik za potencijalno veći napad. I srećom, da kažem, to je nešto što se u nekom dužem roku negde izbalansira. Ima ekstremni slučaj, na primjer, mi smo imali na nekom našem savjetovanju čoveka koji u to vreme vodio Evropu za Facebook i oni su upravo tada kupili WhatsApp koji je pomenut malo ranije. I mi smo ga pitali zašto ste platili 16,8 milijardi dolara u kešu za firmu koja ima 59 zaposlenih. Kaže, koliko ste vi rekli? Pa 16 milijardi. A ne, mi smo platili 19,5. Zato što od momenta kad smo potpisali sporazum i momenta kad smo ga zaključili, naravno, u tom momentu imate neke adžastere za promenu u tome i oni su od momenta kada je Facebook rekao da ulaze, dobijali po milion novih korisnika dnevno. To je taj efekat u tehnologiji. Zato je, da kažem, multiplikator takav. Poslednji primer, pa ću da se vratim i na ovo naše, da kažem, zanatlijsko ovde. Postavlja se pitanje da li su baš svi ludi da daju takvu vrednost Tesli? Koliko vredi Tesla? Koliko? Trilion. Znači, 1000 milijardi. Firma koja je pre nekoliko godina bukvalno nije imala, imala je proizvodnju koja je bila mikroskopska kad uporedite sa Volkswagenom i drugima, za modele koji su bili mnogo skuplji. Šta se sad dešava? Vidjet ćemo na kraju krajeva, ali u ovom momentu investitori u Teslu su procenili da one silne milijarde koje su ubacili u tom momentu će se isplatiti iz razloga što su procenili da postojeći igrači zbog toga što imaju i njihove dilere, i imaju njihove modele, i njihove inženjeri i tako dalje, će mnogo biti oprezniji, ići će oni, svi govore da imaju pristup tim električnim vozilima i tako dalje, ali da se nisu sve baci na tu jednu kocku i ono kad znaš, ako to ti propadne, ti si mrtav, malo brže trčiš, malo brže plivaš, od ovih koji i dalje imaju tu bazu, klijente koji dalje kupujete tradicionalne modele. Šta je bilo prošle kvartale i zašto je jedan od razloga zašto je Tesla vrednost ponovo porasla? Zato što sada kada su se mnoge zemlje odlučile da idu mnogo brže u ovu tranziciju ka električnim vozilima, ispostavili se da ni Volkswagen i neki drugi tradicionalni neće biti u stanju iz njihovih pogona da servisiri ono što je sada podosta izvesna potražnja za tebe. I odjedanput onaj koji nije bio skoro ništa, izgleda da će imati veći deo, mnogo veći deo najboljeg segmenta u toj tradicionalnoj industriji, ali na novi način. I u tom smislu, ako hoćete, jedna, da kažem, od prednosti velikih tržišta kao što je američko i drugih, to je da imate i te velike investitori koji imaju kapacitet da igraju va-bank, ne na, koliko reče ovaj otac, 30.000 ili 50.000, imaju mogućnost da igraju va-bank na 5 milijardi, 10 milijardi i tako dalje. A da ne trepnu ako to pukne, zato što imaju sami po oko trilion dolara sa kojima raspolažu. I u tom smislu, ja bih tu zaključio, očigledno je da u sve matematičke modele i tako dalje, mnogo toga se dešava i zapravo nijedan pregovor nije neličan drugi, pa čak u istom sektoru, u zavisnosti od zemlje, u zavisnosti od pozicioniranja i tako dalje, nije isti. Ja ću sve ovo preskočiti, to ćete imati i onako sve gledajte kod ovoga našeg Damodarana, to je sve mnogo bolje objašnjeno. Nemam vremena da ulazim sad u detalje, ali hteo bih sad ovih posljednjih 5-6 minuta da pričam malo kako se to radi. I jedan put je moj saradnik rekao, kad je
došao radi sa nama. Ja radim za Lazar, to je jedno, da kažem, 5-6 najvećih banaka, investicionih banaka u svetu u ovom poslu. Posle godine dana rekao, pa znaš kako, mi smo ti ko mesari malo. Znači, kad se deal završi, baš je lepo. Znači, to ti je kao kobasica. Kad je gotova, lepo je, ali dok je praviš, neće da gledaš kako se to pravi. Znači, pregovori oko prodaje firme, postoje serije principa, ali realno, svaki put je novi put, svaki put je drugačije, imamo neke stanice koje liče, ali hajde ovako. Prvo pitanje za prodaju, ako bi to bila vaša firma i hoćete prodati, to je da li vi stvarno želite da prodate. I tu se mora raskrstiti sa onim što je kolega malo pre rekao, emocije ne ulaze u Excel. I najgore je ako se uđe kroz jednu emociju, a najgore ako je nekoliko vlasnika koji imaju različite osjećanje. Neki koji bi rado prodali, neki koji ne bi još. Tako da ja lično nikada ne ulazim u neki proces prodaje, ukoliko nemam bar neki papir koji pokazuje da svi akcionari su spremni da prodaju i da postoje određeni mehanizmi, tagalong, dragalong, tako se to zove u našem, gde je otprilike, ako većina, ima različit način ako to možete da definišete, ako oni koji predstavljaju većinu kapitala odluče da prodaju po toj ceni, drugi će automatski prodati. I da se prvo o tome dogovore. Najgore je ako ide proces i onda ljudi krenu da se svađaju ili neće ili hoće. Znači, to je pre procesa. Proces može da bude za meće firme, kao kažemo, jedan one i dual track. Ima jedna pirana koja je baš porasla kod nas. Ja sam mnogo ponosan jer je jedno kad sam bio ministar nauke krenulo jednom onih inkubatora koje smo napravili. Zove se HTEC. I pričat ću o tome javno, otvoreno oni o tome javno pričaju. Njihova ambicija je da koliko već sledeće godine, za 2 godine, budu prva srpska firma koja će izaći na njujoršku berzu i da vredi više od $1 milijardu. Što je za njih dosta realno, imajući vidu da su već pre 2 nedelje ili koliko kupili jednu dosta značajnu firmu u Silicijumskoj dolini. Znači, prva firma koja je krenula iz Srbije i gde i daje negde, oni rade digitalizaciju raznih procesa po raznim sektorima, igraju na tu digitalizaciju koja se dešava i imaju neku intelektualnu svojinu koja se na taj način rade za veoma prestižne klijente poput Google-a, Apple i tako dalje, nekim bitnim projektima, da je ne pravim reklamama da je zaslužuju. Za njih bi bilo, oni kažu IPO, ali kada prodajete, skinite i tu emociju na tom nivou, pa hajde da vidimo da li ćete dobiti više da ako se prodate strateškom partneru ili ako izađete na berzu. I to je uvek dobro, zavisi od momenta i kako izgleda berza u tom momentu i ko su zainteresovani, to ne možete znači napet. Da li to treba da bude široko ili da se obratite nekolicini investitora, ima procesa koji se zovu da nema procesa. Znači, ništa se ne otvara, mi znamo koje su 4-5. Evo da vam kažem, u Bugarsku smo prodali najveću telekom kompaniju za 1.300.000, to sam vodio, i mi nismo otvorili proces, neko smo znali koje su 3 moguće kupca. To je to. Da ne gubimo vreme. A onda je bitno da svako ta 3 zna da ima ova druga 2. I da onda bude prava utakmica i to se završilo na pravi način. Tako da, a nekada manje poznata firma, ne zna se i onda to široko otvorimo. Trenutno prodajemo jednu interesantnu firmu iz Poljske i pričali smo sa nekih 120 investitora da vidimo ko će biti zainteresan. Treba znati šta se prodaje. Kod nas jedan problem je što je to dosta rasparčano. Ljudi imaju aktivnosti u nekoliko firmi, bilo je tu i nekih razloga jer nisu htjeli da privuku pažnju, jel? Da bi živjeli mirno, živite onako nevidljivo, da ne bi bili preveliki, ali te komplikacije moraju da se pojednostave i često 6 mjeseci, godinu dana ide se na pojednostavljenje svega toga da bi znali na čemu smo. Onda je pitanje gde je ta firma? Bio mi je zabavan jedan poljski preduzetnik u gamingu. Mi smo trebali da prodamo firmu koja je bila u 10 raznih jurisdikcija. Nešto mu bilo u Hong Kongu, nešto mu bilo u Švajcarskoj, nešto u Poljskoj, nešto je bilo na Malti, nešto je bilo u Americi i tako dalje. Znači, to je dosta komplikovano i treba to pojednostaviti. I onda 2 stvari koje su bitne trenutno je uz ove Pandorine i druge papire, to je KYC, to bankari koji su ovde znaju dobro, pa i za investitore. Nema te cene koje su spremni da plate ili jeftinoću koje će podneti za njihovu investiciju ukoliko kupuju od ljudi koji nisu ispravni. Znači,
igranke sa offshore-ovima, da se ne zna i tako dalje, ili ne daj Bože da neko iz kruga akcionara uradio nešto što nije pogodno, to je već kraj procesa, neće ni početi. Ja mislim da je to dobro, ali to je tako. Tako da ima ljudi koji imaju super biznis, da vam kažem, nikad ga neće prodati. Možda njihova deca, a verujem i unuci. Jer su došli do tih para na način na koji neki od ozbiljnih investitora neće prihvatiti i neće kupiti, jer im to ne treba u globalizovanom svetu gde ima mnogo, i naravno ako su na berzi, ljudi koji neće to hteti. I kad se to definiše, onda trebamo da definišemo i due diligence, znači nije dovoljno napraviti biznes plan i tako dalje, jer kad neko kupuje firmu, to vam onda dođe bukvalno kao da prodajete i velike firme, ugovore na kraju imaju 2000, 3000 stranica, jer treba izlistati šta tačno dobijate, pa do skoro do mašine. Unajmite razne specijalizovane savjetnike koji će proveriti da te mašine stvarno postoje. Neki proverit će ih da stvarno rade. Tako da, veliki napor za sve one koje žele da uđu. I zbog toga je veoma bitno da firma bude spremna i da papiri budu u redu, jer ako nisu, veliki broj investitora neće ni da uđe u to, jer to je mnogo vremena, to je mnogo troška. I još jedna stvar koja nije, koja nam nama u Srbiji ne ide na ruku i regionu, to je da mnoge od tih troškova su zapravo fiksni. Ipak ti treba određen broj ljudi i napora da ta firma ima 100 miliona prihoda, milijardu ili 10 milijardi. I zbog toga postoji taj paradoks koji je teško objasniti i našim preduzetnicima i drugima, koji ne žele da se ukrupne ni u regionu, ni međusobno. Zapravo, bolje ćeš prodati firmu koja ima 20 miliona evra EBITDA nego 2 od 10. Jednostavno ima više investitora, više ljudi koji će investirati vreme da pogledaju jednu takvu firmu nego ranije. Naročito zbog toga što mi nemamo, ovo čemu je kolega pričao malo pre, angel investore i tako dalje, koji će biti u stanju to da urade. Zbog toga imamo neke paradokse. Pre nekoliko meseci, verovali ili ne, najveća Class A vam je ona prva runda spoljnih investitora koji uze u firmu, pa onda je B, C i tako dalje, 250 miliona dolara, hrvatska firma, Infobip. Negde tamo u sred Istre napravili su zapravo oko SMS poruka i neke drugih stvari za targetiranje i marketing. Oni su zbog te muke što u regionu nema friends, families and fools i angela i tako dalje, sami su terali dugo. To je onaj uspeh preko noći koji traje 20 godina. A onda kad su bili spremni, pum, 250 miliona i sad su još jednu radili i to je sad nešto što je veoma izgledno i dobro. I zato je kod nas, naše pirane moraju da budu dosta veće pirane da bi uspeli da dođu do istih vrednovanja kada bi ih uporedili sa onim drugim. Već sam pričao o akcionarima, tu posljednja stvar koja vam treba to je da dođe do nesloge, to je već onda kraj, ljudi ne žele da se time bave ili što se meni dešava redovno, kada jedan akcionar krene da priča loše o drugom akcionaru pred zajedničkim investitorom, to je znači kraj. I on kaže doviđenja, kad se vi dogovorite, dame i gospodo, onda nas pozovite. Ali isto toko i za management, jer zbog ono što se vidi, da kažem, i na nivou raznih profesija, ono što je veoma evidentno danas u Evropi, bar i u našem regionu, to je da kompetentnih menadžera i poštenih nema u uzobilju. I zbog toga je veoma bitno da oni ključni ljudi koji drže posao na ovaj, na onaj način, za one koji ulaze u naše tržište i koji nemaju već neku aktivnost u regionu bar, to je da management ima dobre ugovore i da postoji izglednost da će taj management ostati bar nekoliko godina i da neće predati firmu i reći adio, aj sad vi. Pošto je to rizik za ljude koji je preveliki. I zbog toga, ne samo za menadžere, nećete verovati koliko zapravo ima slučajeva, a to ne piše u štampi, i to je ono posljednje čemu što pričam, to je financing. Verovali ili ne, neretko u našem regionu, kada neko kupi firmu za 100 miliona, će tražiti da ne mali deo, pa ponekad i većina tog novca, bude reinvestirano od strane koji prodaju. Da bi dalje imali više od pola sopstvenog bogatstva i novca i dalje investirano u biznisu, da bi onda pratili i pazili sa novim investitorom. To se zove reinvesticija, roll-up i takve stvari, a ponekad žele isto da dobiju finansiranje koje kupuju. Što se tiče finansiranja, to je kod nas, o tome sam počeo, novca ima mnogo,
ali zapravo novca da finansira kupovine preduzeća nema baš i toliko, zato što nema specijalizovane fondove koje to rade, ali u Brno i okrajini ipak je danas situacija neuporedivo bolja nego što je bio slučaj pre nekoliko godina. I to je ono što omogućava i mislim da će omogućiti u godinama koje dolaze mnogo veći broj i kvalitet transakcije kod nas. Na kraju se sve to završi sa SPA-om, to vam je Share Purchase Agreement, gde se kaže sve. Evo, ja sam taj, ja prodajem, ti si taj, ti kupuješ, onda sve je pitanje pregovora, šta se prodaje, šta ima u toj firmi koja se prodaje, ko kupuje. Prodavac hoće da kupuje majka koja ima sve, kupac često hoće da to bude neki special purpose vehicle, znači neka firma koja je napravljena za tu svrhu, pa onda ide priča o tome ko garantuje i kako ne garantuje. Onda imate reps and warranties, znači to je dobar deo, gde otprilike morate da kažete, to je kao kad idete da objasnite popu ili drugima sve što ste pogrešno uradili, pošto ono sve što je dobro, to je u principu u ceni, ali tu mora da se kaže da li ima nekih problema sa nekim klijentom, da je neko otkazao, a još se ne vidi u računima, da li slučajno neko vas ne tera pred nekim sudovima, koliko to vredi. Znači, sve rizike moraju da budu izlistani iz razloga što, ukoliko nisu izlistani, naći će se u smanjenju cene kad se realizuju, jer na kraju kad dobijete cenu, to nije kraj balade, jer skoro uvek, a naročito u našem regionu, kažu toliko je para, ali se ne kaže da dobar deo tog novca, ne samo da ima onaj roll-up, nego onaj preostali deo koji treba da ide, ide u takozvani escrow account. To jest ide u zaštićeni račun koji prodavac ne sme da pipne dok neke stvari se ne pokažu kao tačne koje ste napisali u ugovor. A to je da godinu dana pre dođe vam poreska inspekcija, kaže sve je okej, nemate neke poreze, ovaj klijent koji je bio labav je ostao, i neke druge stvari gde postoje određena sumnja, što više sumnje, utoliko je veći taj escrow account. Ja sam video slučajeve gde bukvalno nekada i do trećina cene se stavi u taj account. Naravno, ako savjetujem prodavce, ako već toliko novca ide u escrow account, utoliko je manji rizik za onaj koji kupuje i mi se trudimo da povećamo cenu. Da ono što mu garantujemo, nađe se ipak, ako je već tako, da u globalu plate nešto više. I veoma često, manje kod nas, ali to se neretko dešava, oni velike firme koje imaju rutinski pristup fondovima i bankama, prodaju neku, recimo, diviziju, kažu, evo, divizija, to je to, sve je već spakovano, i da ti kaže nešto, dragi kupce, imaš i takozvani staple financing, znači već smo ti obezbedili finansiranje. Evo. Pošto, naravno, ono što ponekad iznenadi naše ljude, to je da kada neko dolazi da kupi, to ne znači da oni imaju novac u banci za taj iznos. Daleko od toga. Veoma često, jedan od kriterijuma za selekciju najboljeg kupca jeste cena, naravno, ali isto i kvalitet i njihov kapacitet da obezbede finansiranje za to. Jer mala slaba ti je vajda ako ti potpišeš sa nekim, a oni za 6 meseci nisu uspeli da zatvore tu finansijsku konstrukciju i da te kupe. Tako da ima slučajeva, daću jedan primjer ovde. Vide se da možda je da su Ledo i Frikom prodati, i to za 13,5 puta je bida, nemam više vreme da ulazim u tome po kom vrednom se to dešava, ali je ta igranka trajala više od godinu dana. Znači njima je trebalo oko godinu dana da obezbede to finansiranje. E sad, jedna je stvar ako dobijete naravno novac sada i sutra, znači ima tu mnogo, mnogo stvari oko kojih se treba dogovoriti. Ovo je veoma jednostavna materija, a kao što ste videli, kao mnogo što šta, ovaj zanat pokriva mnoge aspekte, od onih koji su nedvosmisleno matematički, u smislu upoređivanja nekih ponuda za kupovinu vaših obveznica, a sve do nekih veoma psiholoških u tome da li je kupac, to je prodavac, spreman da proda, a isto tako sa strana kupca, o tome je bilo reči malo pre, kakav je intenzitet i želja da dođe do te transakcije. Nekada se, i time bih zaključio, nekada transakcija živi, i to dugo, daću vam primer najveći na koje sam radio u protekle 2 godine, a to je da smo savjetovali fondove koji su bili, a još neki jesu, vlasnici Allegra, to je poljski Amazon, koji je napravljen pre nekih 20 godina. Oni imaju 50% elektronskog trgovanja u Poljskoj, 5 puta su veći od sledećeg i veoma su rentabilni i brzo rastu. I kad je došlo do momenta da izađu na berzu, znači mi smo dobili taj posao u maju mesecu prošle godine,
fondovi su ušli na bazi 3,2 milijarde dolara vrednosti 2016. godine i 4 godine kasnije naša procena je bila da treba da izađe na berzu sa vrednosti firme od 10 milijardi. Znači, 3 puta. Zašto? Jeste COVID, ljudi više trguju, pokazali su da su otporni, da rizik da im Amazon uđe nije toliko izgledan. Mnogo, mnogo razloga, marže su bile odlične. Kad uporedite i sa Amazonom, bili su mnogo bolji i isto tako dobri, ako ne i bolji u servisu prema njihovim klijentima, nego što bi mogao da bude Amazon u Nemačkoj prema sopstvenim klijentima. Zato što je tržište kapitala u Poljskoj se razvija već 30 godina, na kraju je odluka bila da ne mora da se to listira ni u Amsterdamu, ni u Londonu, niti dualno. Išlo se direktno na Varšavu, koja je veoma lako apsorbovao taj novac. I, naravno, u 3 do 4 nedelje pre samog izlaska na berzu, osetila se ogromna tenzija da je potražnja za taj papir zapravo mnogo, mnogo jača nego što smo mogli misliti. I onda je bila cela veoma, da kažem, ozbiljna debata sa akcionarima, to je mi smo to vrednuli na 10, očigledno to može da krene na 15, možda i na 20. Znači, tenzija neviđena, da ne ulazim u detalje zašto. Neke su sa biznisom, intrinsic, ono prva verzija, a druga je zbog momentuma koje se dešavao na tržištima, naročito za takav papir koji je toliko redak u regionu. I posle mnogo debate odlučilo se da se ostane na 10 milijardi iz razloga što je to ono što je management u tom tehnološkom svetu procenio da može da uradi sa velikim naporom i da će to moći da brani pred investitorima godine koje dolaze. I onda je došlo do izlaska na berzu i onda smo mi to gledali i vrednost je bila 10, 12, 15, 19, 20. I onda su me zvali kolegi i kaže, šta ti radiš? Zašto su izašli na 10, sad je 20? Bilo je dosta priča o tome da li je to bilo, da je to izdato ispod cene. Pred 15 minuta Allegro vredio 11 milijardi. Zato što ništa ne raste do neba, zato što ipak na kraju balade ima nekih ljudi koji kupuju nešto, imaju određenu kupovnu moć i Poljaka ima mnogo, ali nema ih u neograničenim količinama. I jeste da su oni lideri, ali dobiti 100% tog tržišta nije, niko to nije uradio, niti bi bilo moguće, jer bi neki antimonopolni ured to zaustavio. I evo danas imate management koji veoma komfortno priča sa investitorima, jer im je rekao pravu priču. U onom ultra vrućem. I oni koji su kupili na 20 i sad vise na 11, ne mogu da se žale. Jer im je rečeno od početka šta veruje i šta misli i kakav je bio guidance. Ako ste velika firma, vi svakog kvartala morate izaći pred tržište kapitala i da dajete guidance. Ne samo to, nego na tih 11, Allegro je nedavno dao takozvani guidance, to je upravljanje time da će neke marže da se smanje sledeće godine. Znači, to vam je možda neki antipod gde ljudi onako kao mi ćemo, gde sad ćeš da vidiš i tako dalje. Naprotiv, veoma, veoma profesionalno, jer ono što je bitno, naravno da je veoma lepo imati najveću moguću vrednost, ali isto tako je veoma bitno imati verne investitore koje niste prevarili. E se to na kraju krajeva nađi i pronađi. I ja, evo, tim bih završio gde se pokazalo da i u ovom momentu, da kažem, veoma vrućih tržišta i tako dalje, uvek treba proveriti ovaj prvi metod. Nije uvek moguće. Evo, sad se kaže da Binance, koji je najveće tržište gde se razmenjuju bitcoinovi i tako dalje, oni su sasvim svojevoljno ponudili da vrede 300 milijardi dolara, na primjer. Ok, ajde da vidimo gde će sve to završiti. Sigurno će biti mogućnosti, ali ne treba, ipak, kao što reče Warren Buffett, na kraju krajeva ostaju ljudi i biznisi, a ne akcije koje ste kupili. Hvala na vašoj pažnji i ako imate pitanje. Hvala vam na prezentaciji, na deljenju vašeg iskustva sa nama. Moje pitanje je, pominjali ste Poljsku, na primjer poljski izlazak na tržište u Varšavi, na berzu. Koliko je po vama moguće uopšte da bi u Srbiji mogla u nekom trenutku u budućnosti u perspektivi da Beogradska berza bude mesto, stožer susreta potencijalnih investitora i ljudi koji imaju ideju, imaju biznise, kako za start-upe eventualno, ali pogotovo za biznise srednje, velike kompanije koje žele da rastu i da se razvijaju?
Pa kao što sam pomenuo, pre mnogo godina sam bio u toj ekipi koja je savjetovala poljsku vladu i zapravo sam radio na kreiranju te Varšavske berze. I šta je tajna? Danas Varšavska berza je jedina koja stvarno postoji. Nema ni one u Pragu, nema ni u Budimpešti zapravo. Ima neka, ali to nije apsolutno istog obima, pa ako hoćete ni Beč, koji je možda imao po nekoj istorijskoj, da kažem, inerciji možda najveću šansu da privuče sve firme iz regiona i tako dalje, to se nije desilo. Šta se desilo? Prvo, što se grbo rodi neće izrasti i mnogi su pravili kompromise. U Češkoj oko ove vaučarske privatizacije, ma može, ajde. Međutim, investitori kad se opeku jedan put, to teško zaborave. Teško zaborave. Zato, na primjer, u Ukrajini je mnogo teško, jer je bilo jedan push, a to nije bilo dovoljno dobro regulisano, neki su ušli, predstavili nešto na način na koje to nije bilo istina i na kraju krajeva danas je ljude, kao kažem, ako te prevarim jednom, to je ja sam kriv, ako te prevarim dva puta, ti si kriv. Tako da, ljudi znaju to i u Poljskoj su čak pre nekoliko godina imali su dosta napada na berzu, zato što nemali broj firmi je izlazio sa berze i rekli su, vi ste prestrogi, vi ste preskupi, previše imate regulative, ode nam tržište kapitala. Držaj su standard tako da mogu svim investitorima da gledaju u oči, da kažu, evo, imali smo ovaj standard reportinga, informacije koje moraju da daju i zapravo su kažnjavali firme koje nisu poštovali, izbacivale sa tržišta kapitala ako nisu bile spremne to raditi. Znači, to je teško prihvatiti, ali to je ta disciplina koja postoji tamo 30 godina. Ima jedna druga stvar koja je onako malo manje poznata, što je totalno kontraintuitivno, ali je vizionarstvo. Oni su rekli, dobro, ko će da kupi te firme? Ko? Ljudi? Koji ljudi? U to vreme, naravno, Poljacima je sad mnogo bolje i tako dalje. Ali proteklih 20 godina nije uvijek svako bilo. I veoma svesno je usvojena regulativa koja je obavezala institucionalni investitor u Poljskoj, znači osiguravajuća društva, fondove, penziona društva i tako dalje, da investiraju minimum 20-30% njihove aktive u ono što su akcije na domaćem tržištu. I samim tim, taj novac je bio tu i naravno, kada se te dve stvari spoje, a da ne ulazi bilo šta na tržište, znači da to budu kvalitetne firme i tako dalje, koje su spremne za berzu, a sa druge strane da ima novca koje to može da kupi, tako se to susrelo i krenulo je. I posle nekog vremena to je krenulo samo, jer jedan put se vidio da to ne ide tako loše, ljudi su zaradili nešto, onda su se pojavili i brokeri, i analitičari, i mnogi drugi ljudi koji dodatno učvršćavaju Varšavu kao mesto gde vredi trgovati. E to je, mislim, neka forma odgovora ovde. Zapravo, i to mora da bude neka obaveza, jer ako ste asset manager i uložite u Piranu ili pak u neku akciju i onda to padne, uvek će doći neko da vas pita šta si ti tu radio. Da si ti nešto nepravilno uradio. Znači, ljudi negde moraju da budu u obavezi da investiraju u akcije, da bi onda imali neko objašnjenje zašto su investirali, pa da se onda takmiče zašto su kupili ovo ili ono. Jer u protivnom, strah me je, bit ćemo u situaciji gde papir i dalje traži utočište, a zapravo stvarno kvalitetne firme odlaze u Ameriku ili odlaze u Amsterdam, na druga mesta. Poljska je jedino mesto gde kvalitetne poljske firme stvarno imaju mogućnost ili da ostanu kući ili da idu negde napolju. Sve druge firme u regionu, i to nije samo srpski slučaj, nemaju tu mogućnost. Ja sam neko vreme i vodio kao predsednik upravnog odbora berze ovde. Druga mogućnost je da se lepo naša berza, kao i sve iz regiona, učlani u Euronext, na primjer. I da budemo deo Euronexta. Beogradska berza je pre nedelju dana migrirala u Atensku berzu. Dobro, ja ne znam o Euronextu, ako je to tako, možda je to i dobar korak, ne znam. Evo, ne bih da govorim ono što ne znam tačno. Ali problem je kada ste onako izolovani i nemate regulativu, onda je problem. I isto tako, nije dobro to da domaći novac investira, kao kažem, nije dobro. Naravno treba da mora postoji diversifikacija i da treba kupovati papire van. Ali je veoma štetno za nacionalnu ekonomiju ukoliko nacionalna štednja ne ulaže u nacionalne kompanije. Mislim, a ja sam poznan neko ko nije neki ultranacionalista, ali to je minimalno, onako kažem, minimalna stvar oko koje moramo da se dogovorimo.
A to podrazumeva da ukoliko ti portfelj menadžeri sutra dođe do određenog momenta na berzi gde su gubitku, da ne krenu svi da ih ubijaju, jel? Kažu, ja, ti si lopov, ti si ovo, ti znači, to se dešava. I oni u Poljskoj su imali teže momente. Ali ta potražnja za papir bila ključna. To je ono što razlikuje uz strogoću u vođenju berze i ono što je napravilo razliku. Jedno pitanje, molim se. U vašem izlaganju pominjali ste dva, između ostalog, dva modela. Jedan je finansiranje u equity neke firme, a drugi je otkup firme. Zanima me na odgovor na pitanje koliko vredi moja firma, da li zavisi, da li se razlikuje u slučaju ako se finansira u equity, gde osnivači ostaju i dalje da žive i da rade za tu firmu, od otkupa gde prodaju, uzimaju svoj novac nakon izvesnog vremena. Pa naravno. Sad tu je velika razlika, nema jednoznačnog odgovora na to. Naprimjer, ako je očigledno, ja trenutno savjetujem na prodaji jedne tehnološke firme u regionu, gde je očigledno da je jedan CTO suvo zlato. Znači, neki Rus, ono je impresivan, već 15 godina radi, firma bez njega nije isto. Znači, on mora da ostane. I on zna da on ne može prodati firmu ako ne ostane neko vreme. Mislim, nije mu prvi put. Nema problema. Nema to, ja umorio sam se, ne. On zna da cena prodaje jeste da će on da radi kao i do sada, da bi, zato što kupac će onda udariti. Znate, veoma često u tim firmama koje su još neetablirane, jedan deo se plaća u novcu, ponekad u papiru one firme koje kupuje, a neretko imate takozvani earn out. To znači da će, a ponekad i pola cene koje će im platiti, će zavisiti od rezultata firme u sledeće 2 do 3 godine. Jer ovi kažu, znaš šta, danas ja baš mnogo ne zarađujem, ali ide nam, gledaj ovo, vidi. I to se zove hockey stick, znači kao ona hokejaški štap. Sad trenutno gubimo pare, ali vidi ovo. Znači ovo ide neverovatno. Kaže, okej, nema problema. Vidi, možda si u pravu, možda ja nisam, ne znam. Znaš kako ćemo? Daću ti pola sada, a pola će da zavisi od toga da li ti stvarno uradiš ono što si obećao. Je li fair? I neki kažu, pa, a onda kad vidi da nisu, a kaže, ajde ti onda smanji malo to, aj malo. Smanji malo doživlje. Ako ćeš to odmah, nemoj da mi pričaš priču. A ako si spreman, okej. E, znaš šta, daću ti bonus ako to uradiš. Ako je stvarno to. Tako da, ima slučajeva gde, nažalost, moram da kažem, spaljanje banaka na našem tržištu, ovo je obrni okreni, to više nije igra za povećanje prihoda, ovo je igra za smanjenje troškova. Tako da sada pregovori koji idu, to je ako se dve banke spoje u Srbiji, ko živi sutra, ko radi, to je pitanje. Znači, očigledno, dolazi do smanjenja i mreža, i broja zaposlenih, i tako dalje. I u tom smislu nije to toliko bitno, jel? Jer u suštini to je industrija gde naravno ima i boljih bankara i loših bankara, ali nije to u onoj meri toliko vezano za te osobe kao za ovog generalnog Rusa. Tako da, zavisi, negde postoji neka forma ravnoteže i posle nekog vremena to je i neka hemija, znate kako, u našem poslu to isto morate da prvi sastanak nije kao blind date, ali skoro. Znači, bitno je kako ljudi u svu tehnologiju rade zajedno. I mislim da zbog toga postoje ovaj naš, ako hoćete, zanat i dalje. Jer, evo, mi kao Lazard savjetujemo mnogo Google, verovali ili ne. Kako može investicioni bankar da da neke podatke koje ne zna Google, jel? Za neku firmu koju bi da kupe. To je nemoguće. Ne, ono što njima treba, to je sve ovo drugo o čemu pričam. Koje ne može baš sve da se stavi u Excel i u podatke. Po našim uslovima, osim ako to nije neka konsolidacija tržišta u etabliranom tržištu tradicionalnom, ili već neko ko je strateški partner, ako hoćete, u principu traže da management ostane i neki akcionari. I kod nas, na primjer, evo daću jedan primjer, ponekad kod nas, uzmite Bambi, na primjer, Bambi ima veoma lepe marže, ispostave se da i posle kupovine te marže su i dalje tu. Znači, to je bilo sad pitanje, da li će uspeti takve marže i takav raste bide da se napravi kada dođe do promjena ove vlasnika, to se desilo. I u ovom svetu svaka transakcija je bitna.
Jer svi mi gledamo sve što se dešava na tom tržištu, pa makar u nekom drugom sektoru. Ima jedna zemlja, neću sad da, ja samo kažem lepe stvari o nekim pojedinostima, a malo manje prijatne neću reći. Ima jedna zemlja u regionu koju pokrivam gde fantastične firme, ali imaju takvu zasluženu reputaciju nepoštenja u odnosima sa novim investitorima da je to... I oni koji prodaju jednostavno znaju da će biti diskont za njihovu zemlju. I to diskont nije mali. Prodaje se za 1/3 manje. Ako se proda. Mnogo je teško naći kupce za jednu mnogo veliku, mnogo lepu, interesantnu zemlju gde imaju odlične ljude i fino, ali atmosfera je takva. I moram nam kažem da Srbija zapravo se dobro kotira. Verujem li ne? Jer u velikom broju većih transakcija koje su desile kod nas, sve je bilo onako kako su se ljudi ugovorili. Skoro da nema u većim transakcijama, ne znam za manje, reputacija Srbije, ja znam da neki će reći, ma šta mi pričaš, ali stvarno, dosta dobro se kotiramo na tim nivou transakcije u smislu kvaliteta i menadžmenta i onog što sam pokazao. Ima jedan velika transakcija koja se desila, moram da kažem da taj escrow account koji je bio veliki, na kraju je ostalo nula na njemu. Jer sve što su ljudi rekli, transakcija koja je bila oko 350 miliona dolara, sve je bilo onako kako su rekli. I to se zna. To se i dan danas zna. Ta je transakcija bila pre 12 godina i negde sad kad pregovaramo nešto Srbiju, on kaže, čekaj, aj ti zvoni ovaj koji su kupili, pa priča malo s njima. Nemoj ne pričaš sad. Tako se radi. Možeš jedno pitanje, pa... Gospod, evo je samo jedno. Moramo još jedno pitanje. Hteo sam da vas pitan samo, spomenuli ste nekoliko primjera. Niste spomenuli slučaj NLB-a, izlazak na berzu i kupovina, to je akvizicija Komercijalne banke. Da. Jel ste ispratili to? Kako je to išlo? Ne samo da sam ispratio, nego moja banka je savjetovala. Samo što moram da kažem, pošto ja, iz razloga koji su svima ovde i oni koji nas gledaju jasni, ja se ne uključujem u transakcije koje na bilo koji način uključuju državu u Srbiji. To je za mene, ja se iz toga izuzmem, iz razloga koji su valjda svima ovde jasni. Ne, ali ajde da pogledamo onako hladno kome je to trebalo da bude interesantno. Pa ovo što sam rekao, ljudi koji su već na tržištu. I najizgledniji su ljudi koji žele da se popnu na lestvici i da unaprede efikasnost. Zato je Raiffeisen kupio Credit Agricole u Srbiji. Zato se spaljaju Eurobank i Direktna. Zato je bilo nekih drugih transakcija koje su se desili. Biće ih još. Naprimjer, u Bugarskoj, ničim izazvano, možda ste to videli prošle nedelje, Raiffeisen je prodao KBC-u. E sad, šta se desilo, zašto IPO NLB-a? Zato što NLB, kao i mnoge druge banke u regionu, posle 11. su imali stanovite probleme i uslove Evropske komisije je bilo da podrška države je uslovljena privatizacijom tih banaka i to je bila jedna dugoročna, da kažem, dugoročni pregovori Slovenije i to se zaustavilo na tome da Slovenija može da ima 25% plus jednu akciju, a da 75% kapitala minus jedna akcija bude na berzi. I to se desilo. I vi ste sad na berzi i sad vi imate neko vrednovanje i ako ste analitiče gledate, vi možete, inženjeri kažu to je reverse engineering, znači gledaš šta mora da bude tačno da bi ta akcija mogla da bude na tom nivou. I dođe se do nekog ne toliko iznenađujućeg, da kažem, zaključka, da za NLB to je podrazumevalo značan rast. A gde da raste? Gde? Gde? U Sloveniji? Gde već ima pola tržišta? 40 sada. Gde? U Italiji će da kupe nešto, jel? U Austriji? U Hrvatskoj? Koja je dovoljno velika zemlja koja pomera i onda negde ne treba vam Nobelova nagrada da vidite da oni jesu bili od samog početka objektivno gledajući jedan od najozbiljnijih takmaca. I ako gledam u odnosima, pa dobro, nijedan srpski privrednik nije uspio da investira u Sloveniji. Bilo tu i otvorenosti sa te strane, da li je to dovoljno, ne, na vama da odgovorite, ali sigurno je najmanje loša situacija. Tako da, obrni i okreni, i uz to su u eurozoni, znači da tu postoji ona je sistemska banka sa stanovištva Evropske centralne banke, tako da, što se tiče, ja ne želim sad njima da pravim reklamu, mislim, ali ako gledate u koje ruke, ako se već prodaje, to je odluka onih koji su bili akcionari u tom momentu da se prodaje ili ne, jel? Među nama, mislim da stvarno performansa u Srbiji sa državnim bankama nije baš bila sjajna.
to je nekdo oko milijardu evra gubitaka u poslednjih 20 godina za ono što je ostalo, tako da pogledam, ja znam da ima mnogo onih koji govore da treba da imamo državne banke i tako dalje, ali performansa konkretna naša poslednjih 20 godina kroz razne vlade nije baš bila nevjerojatna. Da li nam treba nekad razvojna banka? Mislim da da, ali pod nekim drugim principima. Mora se odvojiti od komercijalnog bankarstva. Ono što ne funkcioniše baš najbolje, to je da imate državno vlasništvo u klasičnoj komercijalnoj banci. E, to je problem. Ali da li nam treba neka državna razvojna banka? Ja mislim da da. Ali to je neka druga tema. I evo, na primjer, kako razmišljate ako ste investicioni bankar i, kako da vam kažem, mada niste na tom transakciji, vidite ko zapravo ima stvarno razloga da da najbolju cenu. I onda namestite prodaju i perimetar i tajming i i određene, da kažem, proizvodne stvari na način na koji će biti najpovesniji. Jedan naš preduzetnik je veoma disciplinovan i 10 godina uspeha razni su mu nudili da kupi razna preduzeća. Ali on je znao za koga tu firmu sprema. Kupio je mašine koja ta multinacionalka ima. Radio sa dovoljak... Znači, on je napravio mašineriju takvu, znajući kako oni to gledaju, da bukvalno... Znači, ja sam radio na privatizaciji duvanske industrije, ako hoćete, i znamo ko su bili kupci u to vreme, i mi smo ih skupili zajedno, da se vide to otvoreno i transparentno, i kažem, kako vi vrednujete te firme? Došlo se do toga da zapravo veoma ključni driver, kako bih rekao na dobrom srpskom jeziku, znači faktor u povećanju vrednosti, nam je bilo bitno da to budu priznate firme koje će se bore sa nama protiv šverca, a ne da eventualno, ne kažem, pomažu, ali ne odmažu previše, znači da budu jake, i druga stvar da cena bude najbolja moguća i socijalni program, investicije, tako dalje. A ako hoćemo kod cene, rekli su pa oporezivanje. I onda sam ja rekao, sam bio ministar finansija, a kako bi bilo jedan zakon o akcizama na 5 godina? Da stabilnost. To bi bilo... Koliko to vredi? Vredi mnogo. Izglasali smo. Jer nama i onako imali smo taj plan podešavanja postepenog oporezivanja prema nekim evropskim standardima. I mi smo, ako hoćete, za uslove toga. Tako da, ne previše emocija, razmisli ko je kupac, podesi ga tako, a ako nećeš da prodaš, uživaj. Razvijaj dalje. Za Srbiju, moja želja bi bila, ja bih s tim možda i zaključio, to je da treba razvijati i berzu, ne zbog berze, treba razvijati i ove angelse i ove hubove i tako dalje. Ako ništa drugo, zbog toga da ukoliko naši ljudi prodaju, jer neće imati taj kapacitet distribucije i tako dalje u datom momentu, da prodaju ne posle prve injekcije ili druge, nego posle treće. Da ta prodaja bude takva da onda oni postaju ti angel investori, investitori kasnije. To je ono što uspela mala zemlja koja zove Izrael. Izrael ima veoma mali broj multinacionalki, da vam kažem. Ali imaju fabriku firmi koje fantastično prodaju i onda oni imaju taj, za oni koji znaju Tel Aviv i tako dalje, da imate veliki broj investitora koji dobro znaju jedni druge, znaju reputaciju i tako dalje, i oni su u stanju da ulože 100 miliona, 50 miliona i prave nove. I na kraju krajeva to rade ne iz neke alavosti, tako, to je skoro pa igra i malo i patriotizma. Evo, kad bi bilo tako kod nas, bilo bi dobro. Hvala vam.